Dobro jutro tebi i svim našim gledalcima iz prostorija Pirotskog crvenog krsta u Jevrejskoj ulici. I kao što si rekla, ovde za desetak minuta počinje obuka za gerontodomaćice koja se radi po akreditovanom programu. Predavač je i moja sagovornica ovog jutra, Nada Julinac, diplomirani defektolog i specijalista za rehabilitaciju i socijalnu terapiju. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, sretna sam što sam danas u Pirotu sa vama. Da. Niste prvi put u Pirotu, danas počinju ova četvorodnevna obuka za gerontodomaćice. Kako izgleda program ove obuke? Program obuke, pošto sam već treći put u Pirotu, zaista sam zadovoljna i srećna, evo i sunce me je dočekalo ovde. Naš program obuke traje 4 dana, a sastoji se iz 2 oblasti. Prva je oblast zahvata socijalnu zaštitu, sve nepoznanice da objasnimo našim gerontodomaćicama, a onda onaj značajniji deo, to je onaj deo koji doktorka, koja je zajedno sa mnom u ovoj priči, ona će da radi sa njima vezano sve za zdravlje, za promene u starosti, sve ono što je predviđeno programom. Koja su to znanja kojima ovladavaju budući gerontodomaćice tokom ovog četvorodnevnog programa? Tako je, gerontodomaćice moraju pre svega da znaju da su u oblasti socijalne zaštite. To je veoma značajno pitanje zato što često naše koleginice, to su naše koleginice gerontodomaćice, koje odlaze redovno na svoj posao, smatraju kao o kućnim pomoćnicama, pa se naš svet, pošto se još nije uklopio u sve ove savremene tokove života, ponašaju kao da su to nekakve domaćice, nekakve spremačice kojima oni mogu da zapovedaju, da kažu je sada ćeš da mi treseš orase ili mi ne znam šta radiš, ali mi to radimo sve po programu i zato ih moramo naučiti da rade na pravi način, znači da je upoznaju i starost, da upoznaju nekakve propise koji su važni, da znaju prosto da se i oni snađu u celoj priči socijalne zaštite, jer socijalna zaštita praktično je u svim sferama našeg života, zadire i u obrazovanje, i u zdravstvo, i u sve one ostale, da sada ne nabrajamo, segmente našeg života. To je znači ta prva oblast, a ova druga oblast zahteva zaista poznavanje čoveka kao jedinke, znači bez obzira da li je to staro lice ili je osoba sa invaliditetom ili je bilo koji drugi čovek, da jednostavno naše gerontodomaćice prepoznaju nekakve simptome, nekakve situacije koje nisu uobičajene za normalan život i da mogu da reaguju u pravom trenutku. To je onaj najznačajniji deo za koje mi se trudimo zaista da im to objasnimo, a i vaš Crveni krst to zaista radi na pravi način, jer radi u međuvremenu još određenu vrstu edukacija koje se uklapaju jedna u drugu. Ne može se to ipak za 4 dana, ne znam kako uraditi, ali mogu da vam kažem da posle te naše obuke onim anonimnim upitnicima, evaluacijom tog našeg četvorodnevnog rada dobijemo jako divne odgovore gde i mi naravno od njih naučimo neke stvari i čak nešto redukujemo i u tom našem programu, jer oni su slobodni da pitaju, da rade, to su interaktivne radionice gde mi u stvari se oslanjamo na njih i oni su tih pokretači koji traže nešto što im je važno. To hoću da kažem da je nama kao trener na ovim obukama, pošto smo negde oko 50 gradova u Srbiji obišli, od Vojvodine do Srbije, dole do juga Srbije, da smo naišli na sasvim različita gledanja, na upravo ovaj rad, na stavove, na razmišljanja. Naišli smo na koleginice koje nisu znali i neke osnovne stvari u životu. E, onda mi to njima objašnjavamo, one pitaju, traže, čak se posle čujemo i telefonom, slobodne su i da nazovu, tako da zaista imamo divan odnos sa našim građanima. E sad, u mnogim oblastima teorija se i tekako razlikuje od prakse. Sada ste rekli da vi, budući gerontodomaćicu, upoznajete i sa onim zakonskim propisima, ali i sa svim onim što mogu da pronađu na terenu i da vide tokom ovog posla. Tu je i lekar i onda zapravo se radi i na toj psihičkoj, da kažemo, pripremi i obuci. Koliko je važno pronaći pravi način na kojim ćete uputiti gerontodomaćice u posao koji je društveno odgovoran i pre svega human? Naravno, da vam kažem, ovo nije uopšte bezazlen posao, to što mi radimo. I mi se ponekad u toku tog našeg rada zajedno sa našim kandidatima koji su sa nama, zadržimo i više nego što bismo to inače radili, jer
praktično se naše kandidatkinje, uglavnom su žene, mada mi smatramo da treba i muškaraca, mislim da je, postoji u Pirotu, ima, to je ovaj, još jedna pohvala za Pirotski centar, Crveni krst odnosno, tako da je ovaj, neophodno da se naši ljudi oslobode, da trendovi života se menjaju i mi što pre, kada smo registrovali od 2010. godine, mi smo inače, ja sam inače iz opštine Bačka Palanka i odande sam počela, mada sada živim u Novom Sadu, ali ovaj, tada kada smo počinjali sa svim je drugčije tada to izgledalo u odnosu na, na sadašnje prilike našeg života. Ono što je jako važno da napomenem, a to je da socijalna zaštita teži ka tome i da zakon iz 2011. godine je naznačio da ovaj, je jako zahtevno i dobro razvijati dnevne usluge u zajednici, gde upravo ova usluga pomoć gerontodomaćica predstavlja jednu od najznačajnijih i najviše razvijenih usluga u Srbiji, da se to naravno menja i da su tu neophodna ta određena znanja koja moraju da imaju kandidatkinje i moraju da ispoštuju to što im se u teoriji kaže. Naš zakon i pravilnici koji proističu iz tog zakona su dosta dobro urađeni. Znate, kad se nešto radi, uvek ima nešto što bismo posle još se setimo da treba da se uradi, a i sama praksa, kad na terenu odemo, mi vidimo šta nam tu nedostaje. I upravo nama, koleginici i meni, pošto radimo taj akreditovani program po Republičkom zavodu, i to je jako značajno ovaj, reći da ima mnogo sada tih nekakvih edukativnih kuća koje ovaj, kažu obuka za gerontodomaćice i tako dalje. Međutim, verujte da smo mi uzimali njihove papire, gledali smo, pričali smo, to nema veze sa onim o čemu mi ovaj pričamo. Jako je važno i naš zavod na kraju ne priznaje te programe, nego to moraju biti programi iz struke. Jedna, recimo, poznata naša edukacijska kuća u Srbiji, kada su mene zvali da vidim da budem sa njima saradnik, ja sam rekla, ok, ajde da popričamo, da vidimo, ponudili su mi njihove materijale, ja sam kazala, ovo ne može. Ne možete vi da učite naše gerontodomaćice latinske izraze, latinske nekakve probleme, zdravstvene probleme koje ne spadaju u naš deo posla. Naš posao je socijalna zaštita. I ima tu tako tih nekakvih stvari koje... Ali će gerontodomaćice koje završe ovu obuku u Pirotu imati validne certifikate? Naravno da će imati. Mi posle ove obuke radimo izveštaje sa svim tim, svom tom papirologijom, šaljemo Republičkom zavodu za socijalnu zaštitu i tada njima Republički zavod šalje te validne potvrde. Oni posle naše obuke dobiju certifikate potpisane od nas da su odslušale to i položile ispit. E, posle toga, znači, ono ide, to još jednom ide na proveru, još jednom ide na ovaj, komisija koja je, naravno, akreditovala naš program, kontroliše i nas. Rekli ste na početku, da, treći put ste u Pirotu, kako ste do sada zadovoljni sa polaznicima ovde u našem gradu i u Pirotskom Crvenom krstu? Ja sam ovde prezadovoljna, mogu da vam kažem. Biću sada iskrena jako, pre nego što sam onaj prvi put, to je bila 2015. godina došla, pre toga su mene zvali iz Pirota i ja sam odbila da dođem, rekao, to mi je jako daleko, ne mogu da putujem toliko. Međutim, kad je ovaj, Sanja me nazvala 2015. godine, došla sam i ja sam se oduševila. Da bi sinoć, kada smo nas dve razgovarale šta je bilo, kako su, dokle su došli, šta su uradili, da sam ja bila presretna, jer sam videla da imaju 60 korisnika, 60 i nešto korisnika, da su angažovali i muškarca koji će biti hausmajstor, kako mi u Vojvodini kažemo, da rade to, to, to i to, čak i jednu ideju sam već ukrala od Sanje, da mogu da prenesem drugima da nešto rade, tako da sam prezadovoljna i mislim da ću rado dolaziti ovde kod vas stalno. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, obuke počinju za nekih sada svega par minuta. Napredovalo se i u pružanju ove usluge tokom godina. Ovu uslugu u Pirotu realizuje gradska organizacija Crvenog krsta, a odlično imaju saradnju i sa predavačima, kao što ste čuli.